Policija u Kraljevu uhapsila je VN 18 godina iz tog grada zbog sumnje da je ubio ženu staru 67 godina, saopštila je danas Policijska uprava Kraljevo. On se sumnjiči da je u porodičnoj kući u okolini Kraljeva sekirom zadao više udaraca ženi koja je preminula na licu mesta. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu, navodi se u saopštenju.